Ponedeljak. O paralelama između Novog Sada i Njujorka, svojoj generaciji i prvoj gitari, ali i o tome šta ga čini slobodnim. Muzičar Milan Mumin ima da kaže nešto više. A meni je nekako engleski jezik za rock'n'roll. Znaš, ko što ima razne poezije, ono italijanski, što kažu ko pesma, ne znam, francuski za ovo, nemački za porniče, ne znam, ja španski za ne znam šta, meni je engleski za naprosto za rock'n'roll. Ponedeljak, 23.15, RTV 1.